U ovo doba godine svi žele da izgledaju što bolje, što mišićavije, da imaju što manje masti ili barem da ostave što bolji utisak, jel tako? E, ovo je video u kome pričamo o celokupnoj taktici, modelima ponašanja i svemu ostalom, kako da za mjesec, mjesec i po dana izgleda što bolje. U svakom slučaju sad ćemo malo da saberemo sve u vezi treninga, u vezi Klope, u vezi mentaliteta, vrate, zato što je to najbitnije i da jednostavno imamo to. Izvolite, dajem vam to besplatno. Pretplati se na ovaj kanal, krkni taj subscribe zato što je to jako pametno, investicija u sebe. I za početak jedna dosta važna stvar, dosta pametna stvar, a to je da u ovom periodu, kada želiš da se posvetiš svom izgledu, da udariš sebi final cut, treba realno da izbaciš sve gluposti koje mogu da te nateraju na grešku. Sve što je u frižideru od slatkiša, gluposti, onoga što voliš, realno treba samo da ga se rešiš, da ga nemaš tu pri ruci. Mislim da je najvažnije nemati gluposti i imati dobre stvari. Koje dobre stvari? Pre svega, dobri izvori proteina, osnova zdrave hrane, realno. Svako ko se zdravo hranio, imao je dobro napakovane proteine u frižideru. Ono što ja preporučujem svima je da naprave pakete smrznutog mesa od oko 500 grama. Mlevena junetina, ćuretina, piletina, može neki biftek, ramstek, slične stvari, neka riba. Kada planiraš obrok za sutra, to je dva obroka, realno 500 grama, tako i napraviš pakete, onda samo to prebaciš u frižider i sutra te čeka manje više spremno da se napravi. Osim toga, smrznuto povrće, jako dobra priča. Ja sam ranije pričao kao jedi sve sveže, ovo ono, onda sam malo i ušao u priču tih vitamina, minerala, vlakana i svega ostalog i shvatio da za dosta povrća nije toliko bitno da bude sveža, a za dosta povrća, na primjer onaj brokoli koji sad jedem iz kesica, brzo smrznut, čak mi je i bolje ono što je tako brzo smrznut, a onda naravno dolazi i sveže povrće koje apsolutno ne treba da bude ili, treba jesti svežeg povrća, pogotovo sezonskog, pogotovo ono što možeš da kupiš na pijaci, pogotovo ono što možeš da kupiš na proverenom mjestu. Kada isključiš iz kuhinje i okolnih prostorija sve ono što može da ti pravi problem, ja mislim da je pola posla napravljeno i onda naravno ta filozofija, ono, spremaj svoje obroke, to mislim da je jako važno. Kontrola onoga što jedeš jedino može da se ima ukoliko jedeš ono što ti spremiš, uzmeš neku dobru posudu, poneseš to i to radiš veći deo vremena. Naravno, ne uvijek. I moja taktika u ovoj cijeloj priči za ugljene hidrate je da ih dosta pametno treba dozirati i planirati. Znači, neko ko se bavi razno raznim trčanjima, vozi bicikl, sigurno da treba da ima planirane porcije pirinča, krompira, ovsenih pahuljica i tako dalje u svojoj ishrani, opet u skladu sa onim što čoveku odgovara. Meni, na primjer, ne odgovaraju pretjerano, osim ukoliko želim baš da dobijam na masi. Dakle, prethodni period o kome sam pričao, apsolutno je bio ispunjen time, ali u ovom trenutku ja manje više i ne planiram te ugljene hidrate, nego ih se desi po obroku do 100 grama kad se desi, nije da ih mnogo i kontrolišem. I sad kad smo se organizovali za okvirnu nabavku hrane, kada znamo šta nam treba, znamo realno i da poručimo ponekad hranu koja nam opet odgovara, koja nije pogrešna, da uđemo malo u detalj. Pre svega, želimo da gađamo oko 2 grama proteina po kilogramu. Znači, ja od 95 kila treba da unesem nekakvih 190 grama proteina. I to je moj cilj. Pre svega iz čistog mesa, onda iz jaja, mlečnih proizvoda, naravno dodaš malo praška, ali to treba da ti bude ono opcija B u svakom smislu. I kada gledamo to da izbrojimo na neki način, 25% sirovog mesa, gledaj da ti je to protein. Znači, 100 grama mesa ima 25 grama proteina, pojednostaviš maksimalno tu stvar. Mlečni proizvodi poput sira, grčkog jogurta, to je 8 do 10% na 100 grama, jel ti je 8 grama. Jaje ima 6-7 grama u zavisnosti od svoje veličine. Whey protein, merica je 30 grama. Znači, okvirno samo gledamo te mere i oko tih izvora proteina gradimo obroke, to nam je najbitnije. I to sve rasporediti u 2, 3, najviše 4 obroka. Meni je okej što ljudi jedu 2 obroka. Meni, na primjer, to u zadnje vrijeme odgovara, pogotovo kad u sred dana treba da radim nešto ono intenzivno. Što se suplemenata tiče, ja stvarno mislim da nam je za ovu priču dosta važno da zadovoljimo osnovne ljudske potrebe. Dakle, omega 3, magnezijum, dobar, kvalitetan magnezijum, to je nešto što će da nam pomogne zato što utiče na mnoge procese u organizmu i volim naravno što je Puri tu kod nas na tržištu. Stvarno mislim da oni imaju najbolje, ubedljivo najbolje te proizvode, također i D3, ali spomenut ćemo to kasnije. I naravno,
sve te stvari koje gotivim, u koje verujem, držim na v1shop.rs. Nećemo mnogo pričati, dakle, o suplementima, pre svega pričamo o pravim stvarima. Sledeća stavka nam je oporavak. Dakle, sve dobro što se dešava, dešava se dok se odmaramo, dešava se dok spavamo i pogotovo to topljenje masnoća dešava se baš dok spavamo, treba sebi da probamo da obezbedimo što više kvalitetnog sna. E sad, naravno, kada se desi neka prilika da popiješ 5-6 piva sa ortacima, nekom se rodilo dete, da pojedeš tortu, da prekršiš totalno ovo o čemu pričamo, ono što se tiče ishrane ili svega ostalog, da preskočiš trening, to je sasvim u redu. Dakle, treba izaći iz toga uvek, ne treba se osjećati zarobljeno, ali moje mišljenje je da to treba uraditi što umerenije. Dakle, ne ono sad kao jedan gluposti pa ću da ih pojedem koliko mogu, ono dok ne umrem, nego kao poješću ih umereno, da se osjećam lepo, da uživam u njima, fokusirat ću se na taj trenutak, neću to da radim automatski i što pre ću da se vratim u normalu, što pre ću da se vratim na ono što stalno radim i na kraju krajeva ono, ti nisi nešto što radiš taj jedan kratki procenat vremena, nego si ti ono što radiš celog života i ono što na kraju krajeva je tvoj neki prosek, jel tako? I sad malo da se vratimo na onu temu vitamina D. Ja sam u fazonu da tokom leta stvarno vitamin D treba vaditi iz sunca. Stavio sam 4.5, glupo je sada da ono, cijela jedna stavka bude sunce, ali pre svega jako je zdravo za cirkadijalni ritam, za rad hormona, za raspoloženje, za mnoge druge stvari. Neverovatno su drugačiji dani kada izađeš na sunce i prošetaš čim ustaneš u odnosu na one kada drndaš telefon u mraku i ne ustaneš iz kreveta. Mislim da ono, baš dosta treba obratiti pažnju na to i na dva dana bukvalno možeš da napraviš ogled, pa ajde samo da kažemo, preko leta vadiš vitamin D iz sunca. I druga stvar, kad pocrniš bolje izgledaš, jel tako, tamnoputi ljudi izgledaju bolje. I sada dolazimo do tog momenta aktivnosti i treninga, dakle nalazimo se na terenu za trening i pre svega ajde da pričamo o aktivnosti. Dakle, nisi ti aktivna osoba ukoliko treniraš 3 puta nedeljno, 4 puta nedeljno po sat vremena, sat i 15. Čovjek je napravljen u suštini da bude aktivan, da bude u pokretu veći deo vremena kada je budan. Dakle, mi treba da gledamo da od početka dana što više vremena provodimo krećući se i što manje sedeći. Pre svega, zato što nas to kvari totalno, telefon nas kvari totalno, bitno je dosta se kretati i bitno je shvatiti šta je NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis. Dakle, to je ono što trošimo mimo nekog vežbanja, mimo neke usmerene aktivnosti, to je nešto što je u suštini naš lifestyle. Tako da kada imaš sastanak, a možeš to sebi da dozvoliš, zakaži ga u prirodi, zakaži ga u šetnji. Organizuj sebe tako da ti bar jedan dan prođe u tom nekom kretanju, ono kao šetnja u prirodi. Umjesto da napravimo roštilj i da se nalijemo pivo, mi ćemo kao da odemo u neku šetnju. U nekom trenutku ćeš možda da poneseš i ranac od 10 kila, to je već ono, ozbiljan kardio i baš kakav treba za kardiovaskularno zdravlje. I uopšte razmišljaj o tome da li sam danas bio aktivan, znači ne samo da gledaš na svoj pametni sat, da li si napravio 10.000 koraka koje možeš u kuhinji da napraviš nekoj maloj većoj, nego jednostavno ono, da li si stvarno bio aktivan, da li si imao stvarno neke ono native aktivnosti. I onda dolazimo do treninga. Vrlo važna stvar za celu ovu priču i opet znam da većina trenira po nekim splitovima, da većina želi da ima što više izgrađenih mišića i da želi što više da se izdefiniše za leto i hoću da kažem da je to totalno normalno. Dakle, kako deliš, da li jedna partija, pa kao danas radiš grudi ili dve, danas radiš grudi i leđa ili kako već to radiš, sve je ok dok ne preskačeš noge, ali za ove neke potrebe, kada želiš malo da se isečeš, kada želiš malo više da se potrošiš, da istrošiš masti, ja mislim da je jako korisno preći na svaki dan celo telo i kružne treninge. Neko će to raditi kroz crossfit, neko će to raditi samo kružnim treninzima, tako što napravi stanicu. Jedna je za grudi, jedna je za leđa, ali opet to su neke ono funkcionalnije vežbe, dakle ne skroz izolacione, nego više ono da li je neki bench, da li je neki stojeći potisak za guranje, da li su neka propadanja, da li je neko vučenje sa šipkom ili neka lat mašina ili neki zgibovi za vučenje. Više zglobne vežbe su uvek bolje i krugovi tih vežbi sa nekom pauzom između vežbi ili sa nekom pauzom na kraju kruga ili sa jednostavno nekom ono maksimalnom aktivacijom tokom nekog vremena, ali meni se baš pokazalo da taj pristup u odnosu na splitove, kao da hoćemo da gradimo mišiće pa radimo grudi, to je u svakom slučaju najbolji pristup za to. Kada želimo da se izdefinišemo, da istrošimo nešto masti, pogotovo
taj final cut da napravimo, situacija je da je jako dobro ono aktivirati celo telo i jednostavno povećati potrošnju time što radiš te ono dugačke serije sa malim pauzama. Jednostavno više uradiš u jedinici vremena i onda telo kroz oporavak troši više energije, više nutrijenata i svega ostalo. U celoj toj priči želim maksimalno da preporučim i da pohvalim našu Smart Coach platformu gde ceo tim stoji iza mene i jednostavno svakome pravi dobar personalizovani program treninga, personalizovani program ishrane i sve vreme smo tu na WhatsAppu da se dopisujemo, da šaljemo podršku, da šaljemo ono šta je sledeći korak i tako dalje. Dakle, sve vreme smo prisutni i već sad jednu onako veliku ekipu ljudi vodimo kroz taj koncept pametnog treninga, pametne ishrane i popravljanja ono navika u ishrani, životnih navika i svega ostalog, tako da opet se čovjek ne odriče mnogo toga, a da postiže svoje rezultate i da mu ta prosečna vrednost bude kakva treba. E sada na kraju ove priče treba da kažem ono najvažnije, a to je fokus i disciplina. Zašto to želim da kažem? Zato što u današnjem životu jako nam je lako da zaboravimo na šta smo fokusirani. Odlučim ja da se bavim tim i tim, ali me skrene ovo ili me skrene ono. Pogotovo u ovim fitness ciljevima mnoge stvari mogu da te skrenu i onda pogotovo oni koji su ekstremisti kažu aha, danas je sreda, ni juče ni danas nisam jeo kako treba, nema veze, od ponedeljka ću. Dakle, pre svega disciplina i fokus na ono što ti je cilj. Ako želiš mjesec ili mjesec i po dana da posvetiš tome da izgledaš što bolje, onda jednostavno imaš tu stvar pred sobom, kažeš da ti je to jedan od prioriteta i trudiš se da se ne sapleteš. Ako se desi da se sapleteš, gledaš da to uradiš u što manjoj meri, da to što kraće traje, da jednostavno to sve uradiš umereno. Rekli smo, znači možeš da pojedeš jedan burger, ne moraš da pojedeš dva. Možda popiješ tri piva, ne moraš da popiješ 16, pa onda sutra opet da cirkaš nešto, nego jednostavno gledaš da izađeš što manje iz te svoje norme, da ne propustiš ništa u životu i da se što pre vratiš na ono staro, što znači fokus na cilj, želim to da uradim i želim da uspem. I naravno onda kad uspeš, javiš se meni i kažeš bilo je strava, ljubite brat. Aj vidimo se, lepo trenirajte i naravno pretplatite se na kanal. Aj, ćao!